Zdravo, živo. Zdravo. Ajde da vi čujem. Ako? A? Ej. Gde su? Ala Alvera. Evo. Ne pijem. Ne jedem blago. Nekad je smjesto pijenje. Samo ću ovo jedno da uzem. Posluži se. Po jedno, ali više puta. To častite, a? Častimo, hvala Bogu, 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 da doživim. Treba da ispoštujemo nešto kako. Svaka čast. Onda je od tva. Kako se zove ovaj deo? Kako Gornja zove? Mala. A? Gornja Mala. Stiže asfalt u Gornju Malu. U Gornju Malu. Kako je Zoki Kresnik, dosta se za ove 7-8 godine promenio u celini, u celu selo, kao i vodovod i asfalt. Sa... A ranije? Ranije je malo drugače bilo, skorije je išlo, ali nešto se tam je dalo. Stigo asfalt, to je najvažnije. Da. Važi i tamo je rađeno. Pa, bit će i crkvica. Još. I još i crkvica i ovo sve. I zadovoljni smo i prezadovoljni. Ko čeka i dočeka. Da. Ali sad smo srećni. Sad ste srećni. Jesmo. Čestitam.